Dobran, dobrodošli u moj novi video. Evo, bili smo snimamo nacionalni stadion, Expo i sve što je vezano za to. Vozimo se starim delom. Još uvek je nejasna priča što se tiče radova u samoj Vinogradskoj ulici. Kada će se pokrenuti dalji radovi? Navodno bi ova ulica trebala dobiti neko dodatno proširenje, neki kružni tok na početku prilaska do samog ulaza prema Surčinu, prema nacionalnom stadionu. Vidjet ćemo, ne znam šta se na kraju dešava sa tim, preko malog ovog nadvožnjaka treba da ide dva puta, naizmenična dela, tako da sve su to neki novi radovi koji se očekuju. Ono što sam ranije spomenuo, da je bilo velike priče o tome da ovaj deo dobije kvalitetan asfalt u kompletnom ovom delu, izgleda neće biti u skorije vreme. Zašto? Zašto postoji neka priča o nekom sukobu među opštinama Novi Beograd i Surčin, ne znam kakva je to priča, ali navodno tu se ne zna po nekim brojima šta kome pripada, da bi moglo da se finansijski to odlučuje. Nadamo se da će to srediti, ne znam o čemu se radi stvarno, ali to je neka priča koja kruži. Sad, da li istinita, opet ne možemo potvrditi. U svakom slučaju, ova ulica, kažem, nedostaje mnogo toga. Kao prvo, normalan trotoar za sve ljude koji idu ovim putevima i normalno obeležavanje svih ovih autobuskih stanica koje je katastrofalno blago rečeno. O tome ćete vidjeti naravno u nastavku videa. Dalje postoje mesta gde ne postoji nikakav deo da bi vi znali gde je stanica. Jednostavno, ljudi koji žive tu, oni to znaju, ali ako ste slučajno putnik namernik ovde, naravno da nikad neće znati gde je, jer nema obeleženog mesta. Jako veliki problem, ovo je samo par kilometara od centra Novog Beograda i par kilometara od centra grada. Znači, nije ovo neka zabit, pa kao, e, to je tamo negde. Digitalni displej, naravno, o tome se nije ni razmišljalo ovde da se postavi, kao u gradu, očigledno, ne treba. Vidit ćemo sa razvitkom Expa, nacionalnog stadiona, svega toga, da li će se situacija promeniti. Jako lepa priroda ovde, ovde je fenomenalno, veličanstvena priča, ali, kažem, nije dobro to što nije ranijih dana odrađeno. Jednostavno, kad su se pravile sve ulice, dolazili su mnoge kuće, su direktno do samog puta i nema prostora da bi se uopšte napravio trotoar. Tako je zidano, tako je pravljeno i sad šta da se radi? Vidjet ćemo u svakom slučaju šta će se dešavati. Jedan deo ove ulice je bio rađen prošle godine, kao što ste videli na videu ranije. Jedan je ostao da se odradi, međutim, nikada nije to odrađeno. Evo, čak i ova godina, jun je mesec došao, ali radova nikakvih nema u ovom delu. Otpadne vode kao veliki problem, kanali kao veliki problem, svašta ima kao veliki problem, a na ovom putu levo, tu je trebao navodno nekada, ovde s desne strane je firma koja je radila kompletno ovaj put, ovde levo je trebalo da bude dodatno proširenje i tu bi se uz brdo izlazilo na Surčinsku ulicu i ovaj pravac bi se hvatao direktno da se dođe do aerodroma i postog uključenja dalje. Međutim, kažem, nikada postoga se više to nije poteglo. Pitanje da li je to promenjena priča, da li je zaustavljeno, šta je, nemam informaciju, ne mogu ni da saznam. Dotrajali putevi, dotrajalo sve. Oni su normalno asfaltirali ono što je bilo stvarno preko potrebno zbog onih hiljada kamiona koji su prošli, ali ovaj deo, evo, isto je u rupama, ali nije odrađen. Nadamo se da će neko pokrenuti i tu priču, kad su već pola uradili, da još ovu polovinu odrade ne bi bilo loše. Mislim, ne znam šta su planovi grada, to je, uvek se nešto menja. I evo sad dolazite na novi deo, vožnja drugačija, sve drugačije, ali, kažem, vidite, i sa leve i sa desne strane nigde trotoara nema. Evo, ovako izgleda. Moram da se vratim. Pogledajte, molim vas, stanicu. Pogledajte ovo.
Pogledaj to, molim se. Ovako izgleda stanica. 602. Pogledaj to. Pa nevjerovatno. Evo, o tome pričam. Bez komentara se, ne znam šta da vam kažem. Ajde, malo će se i to srediti. Dobro je što su postavili ovdje ležiće, to je dobra priča, jer ovdje noću mogu trke da se organizuju kako voze brzo. Tako da nije loše i to imati na putu. I ovdje opet drugi deo koji nije asfaltiran. Rečeno je da će, kad bude završena magistrala, kompletan ovaj deo dobiti novi izgled. Čekamo i dalje, naravno, prvo i povezivanja na magistralu što su ostala. I sad opet novi deo puta. Šteta je, stvarno je šteta što ovo nije odmah odrađeno. Bojim se samo da neće nikad ni biti kako se nastavi sa ovim tempom onda. Primećujete, naravno, ne moram ni da pričam. Deo bez trotoara i sa leve i sa desne strane nema ništa. Barem jedna strana da ima trotoar, bilo bi dobro. Jedna samo. Pa makar i neizmenična, gde može, pa se napravi pečki prelaz, pa ljudi da mogu da pređu, bilo šta. Ako postoji mogućnost, naravno. Jako je velika ova ulica, dugačka, poprilično. Mnogo je korišćeno u prošli, dok se nije otvorila magistrala, naravno. Ljudi su čini da su prolazili ovuda, da ne mora da ide kroz gužvu, kroz Sursku ulicu, kroz Ledine, tamo je pakao, znate sami da. Ljudi gledaju alternativu da izbegnu koliko toliko ogromne gužve u prestonici. Veliki broj firmi ovdje ima, ovdje stvarno čitava industrija. Ovdje dolazimo deo koji je kao iscrtan, kao ime i leva i desna traka. U sredini vidite obilaženo. Ali tu je već izbledalo. Vidjet ćemo, vjerovatno će se to raditi, kažem. Bilo bi dobro. Eto, dragi moji, vidjeli ste Vinogradsku, vidjeli ste kako to izgleda.
sa nestrpljenjem čekamo dalje radove. Imat ćete naravno na kanalu sve što je neophodno. Hvala vam puno, ostanite na istom mjestu i hvala svima na velikoj podršci koju mi dajete i na praćenju kanala svih koje vodim. Prijatan dan i svako dobro vam želim.